I evo nas u Minecraftu i u novom svetu. I jel se to meni činili da pada kiša? Pada kiša samo što sam stvorio ovaj svet, samo što sam ušao. Jel moguće da imam toliko sreće sa ovime? Nećemo da dozvolimo da nas jedna kiša spreči u preživljavanju. Ajde, skupit ćemo drva, napravit ćemo alate sve potrebne. I onda, pošto smo u džungli, imam jednu jako dobru ideju, a to je da napravimo jednu kuću na drvetu sada. Ne znam kako će da izgleda ta kuća, pošto ja ne znam da gradim toliko dobro stvari, ali vidjet ćemo. E, sada je vreme da uzmemo malo stona i da napravimo kamene alate, zatim da skupimo dosta drveta. Treba mi kol, moram da nađem neku pećinu da pronađem kol pod hitno. Odmah sam našao kol, dobre. Ništa, onda mi treba iron da bi što pre skupio drva. Dobro, imamo za sada kamene alate i imamo, gledajte koliko lubenica, dobre. Odmah ćemo da pokupimo sve ove lubenice, da imamo za hranu 20 komada. Odlično, ništa. E, pre nisam pokupio kol, pa da. To je to, sada ja mogu da pravim baklje, mogu lepo da vidim dok je mrak. To će mi pomogne dosta, jer ovaj Minecraft je meni na ekranu dosta taman i jedva vidim. Nema veze, ajde. Pokušat ćemo ovako sada dok je malo mrak da kopamo, ali nakon ovoga imat ćemo baklje i lagano će sve da bude. I to je to, dosta je ovo kola. Idemo na površinu da potražimo neku pećinu, da potražimo također neko drvo veliko, na koje, e, imam jabuku jednu, na koje bi mogao da se popnem i da napravim neku kućicu na drvetu ili tako nešto. I dalje nemam pojma koje drvo, možda ovo čak, ali ne znam, hoću na jako baš visoko drvo. Hoću da pronađem neko visoko, jel ima tu neko visoko, ne, ovdje se izgleda završava džungla ili, da, ovdje nema ničeg, ništa, idem dublje u džunglu pa da potražim to neko veliko drvo na koje mogu da se popnem i da napravim kuću neku ne tako lepu, jer ja nisam neki graditelj u Minecraftu. Opa, iron odmah. Kako mi se kol pojavio, tako mi se sad pojavio i ovaj iron. I gledaj koliko irona ima. Lele, baš imam sreću u ovom svetu. Lele, samo da ne umrem. Sa ovim rudama. Odlično. Odlično. Koliko irona. Odmah ću ostavim da se prerađuje sve ovo. Idem duboko u pećinu malo da... Možda da ipak prvo nabavim iron. Ja budem skroz spreman. Da, ovo je baš velika pećina. Idem i sa druge strane posle da vidim. I da... Potražim još irona, možda čak odmah ovog prvog dana pronađem i dijamante, što je vjerovatno nemoguće, ali ajde pokušat ćemo, ajde prvo da napravim pećnicu. I da nastavim sa ovim kopanjem i to je to što ću da uradim, poslije idemo duboko tamo u pećinu da vidimo da li ima nešto još zanimljivo. To je to, koliko irona imam? 16 komada, 17, okej. Okay. E, nisam napravio torčeve. To je to, imamo sad i torčeve. Lele, koliko kola ovdje ima. Koliko uglja, jel normalno ovo? I šta je ovo? Bar? Šta? Šta? Idi bre! Ovo je neka panda. Zarobljena. Ne mogu lepo da je vidim. Jel mogu lepo da te vidim? Da. To je neka opasna panda. Molim? Kako je ovo moguće da se desi? Ovdje je zarobljena panda, pogledajte. Pogledajte na šta liči. Ne, ne, neću sa ovim da se igram. Idem ja lepo gore. Tebe ću ostavim na miru i to je to. Ne želim da imam posla sa tobom. Jer si previše... Previše jeziva, da. Idem ja iz ove pećine, definitivno. Šta? Oslobodila se. Oslobodila se. Kako si tako oslobodila? Taman sam čuo nešto. Da lupa. Izgleda je pokidala one. Možda želi da jede. Možda da joj baci malo. A, videla je. Videla je lubenicu. Zato. Možda da joj baci malo.
Jel hoćeš malo lubenice? Evo ti lubenica. Možda će da se preobrazi u normalnu pandu. Neću da je se plašim, samo ću da je bacim ovo. Evo ti. Jel može? Možda moram da kliknem desni klik na nju da bi je nahranio. Neće! Idi bre, idi bre. Ne, ubiće me. Jel ovo normalno? Gde da idem? Jo, gledaj. Ne. Ne znam da se derim jer je jako kasno, ali šta se ovo desilo? Kako sam se uplašio od ove pande? Jel normalno ovo šta se desilo? Šta nije u redu s tom pandom? Ja sam samo hteo da joj dam lubenicu. Zašto me je napala? Jel je i dalje tu? Pando, gde si? Izgleda možda ispod mene. Ili? Ne znam da li ispod mene, ne verujem. Ja se plašim sad da izađem odavde. Bukvalno ja sam sad zatočena, malo pre bila ta panda zatočena. Ali nisam je ja oslobodio, tako da... Nisam ja kriv za ono što se bude dešavalo. Ja, ali sad se osjećam loše jer sam možda i ja kriv. Da li da pokušam da je ubijem? To je samo panda, ne može mi ništa, jel da? Sem što me za malo ubila. Bukvalno ne znam šta da radim. Moram da... Ja, evo je. Tu je. Čeka me da izađem. Čeka me ova panda da izađem. Jel moguće ovo? Aj. Moram da uzmem barem iron moj. Ne znam ni gde je. Polako ću da se išunjam. Polako ću da je zagradim. Ne. Polako. Zna da sam ovde, znači. E, sad ja idem ispod. Sigurno neće da zna da sam ispod, jel da? Kakva je to panda? Jel moguće da postoji takva nekakva panda? Ne, molite, ne. Skloni se. Ne, pola srca, ne! Distorted panda! Jo, šta?